Dobro veče, gospo sa svima vama. Pozdrav iz EOS-ove kancelarije iz Beograda. I mi smo veoma radosni zbog ove inicijative Podržimo Srbiju u molitvi. I želim da se zahvalim bratu Raletu i svima ostalima koji motivišu hrišćane širom naše zemlje da se molimo i da podržimo našu zemlju u molitvi. Veoma važna stvar, kada razgovaram sa ljudima koji nisu hrišćani, oduševljeni su sa ovom inicijativom da postoje ljudi koji se mole za ovu državu, za medicinske radnike i za ovu čitavu situaciju po pitanju pandemije i efekata koje vidimo u našem društvu. Ja sam mislio večeras da podelim jedan tekst iz poslanice Filipljanima koji nosi naslov ili tema ove kratke propovedi jeste četiri temelja, četiri postulata evanđelja jedne crkve, jednog hrišćanskog života ili jedne organizacije. Apostol Pavle je preko 60 puta spomenuo reče evanđelje u Novome Zavetu. Evanđelje je radosna vest, vest koja daje smisao svim ostalim životnim vestima. Evanđelje je radosna vest za čoveka da postoji Bog, postoji Tvorac koji nas voli i koji je dao svog Sina Isusa Hrista da nas dosegne, da nas vrati nazad, da uspostavi kontakt sa nama, da nam oprosti grehe učinjene u prošlosti, da nam da silu Svetog Duha u sadašnjosti i da nam da večnu nadu u budućnosti. Zato je evanđelje veoma bitna reč i veoma bitna istina koju mi živimo i propovedamo u našim crkvama i u našim životima. Četiri reči koje apostol Pavle koristi ovde su četiri postulata koje svako od nas treba da ima. Svaka crkva treba da ima. Prva reč koju on spominje ovde jeste reč učešće u propovedanju evanđelja. To je u petom stihu, poslanica Filipljanima, prvo poglavlje, peti stih. On kaže, ja se molim stalno za vas, sa radošću, zbog vašeg učešća u propovedanju evanđelja. Apostol je u zatvoru, u svojim mukama i problemima, u svojoj izolaciji, u rimskom zatvoru i on je radostan zato što oni propovedaju to isto evanđelje. Oni pokazuju učešće u propovedanju iste poruke. I veoma važna stvar, reč, grčka reč za učešće, ovde je reč koinonija, što znači zajedničarenje, zajedništvo. Hrišćani u Filipima su pokazali zajedništvo sa apostolom u promovisanju ove radosne vesti evanđelja. Oni su propovedali to, oni su živeli, oni su se molili za njega i na kraju u četvrtom poglavlju oni su skupili finansijski dar i dali apostolu Pavlu pomogli širenje te radosne vesti u Rimu. Na koji način ti i ja pokazujemo učešće u propovedanju evanđelja? Na koji način ti i ja pokazujemo učešće danas u ovoj akciji Podržimo Srbiju u molitvi? Na koji način ti i ja pokazujemo učešće u lokalnoj crkvi? Svako od nas treba da se uključi. Ne smemo da budemo pasivni posmatrači, nego moramo da budemo ljudi koji žele da služe Bogu i drugima svojim talentima i darovima. Ti imaš talent i dar od Boga. I svakome je Bog dao određeni talenat da možemo da pokažemo učešće u propovedanju najradosnije vesti i istine danas u čovečanstvu. Tako da, želim da vas ohrabrim da svako od nas pokaže učešće. Nemoj da čekaš. Imamo samo jedan život. Dani prolaze, godine prolaze. I zato je veoma važna stvar da se uključimo. Neko dobro govori, neko piše pesme, neko zna da hrabri, neko zna da kuva i da pravi dobre kolače. Svako od nas pokazuje određeno učešće u propovedanju evanđelja. Druga reč koju apostol Pavle koristi ovde jeste reč odbrana evanđelja. I tu grčka reč koja se spominje za reč odbrana je reč apologija, od reči koje dobijemo reč apologetika. Apostoli i prvi hrišćani su stalno odgovarali na različita pitanja ljudi. Apostol Petar je rekao, budite spremni da date odgovore za razlog nade koja je u vama. Ljudi kada vide vaš život, ljudi kada vide naš život, postavit će pitanja. I zato mi moramo da poznajemo evanđelje. Moramo da čitamo Bibliju. Moramo da čitamo dobre, kvalitetne hrišćanske knjige koje mogu da nas umudre, da nam daju odgovore i načine na koji način mi možemo da danas odgovorimo na pitanja drugih oko nas. Mi u EUS-u gledamo da izdemo dobre, kvalitetne hrišćanske, apologetske knjige, da možemo na te mlade ljude, studente, da ohrabrimo, da znaju na koji način mogu da daju odgovore na različita pitanja koje danas ljudi postavljaju. Treća reč koja je povezana za reči evanđelje jeste reč napredak.
U 12. stihu kaže apostol Pavle sledeće: A hoću da znate, braće, da je ovo što se sa mnom događa učinilo da evanđelje napreduje, tako da svoj carskoj straži i svima ostalima je postalo jasno da ja nosim okove za Hrista. Cela pretorijanska garda Cezara su svi čuli za apostola Pavla i znali su da on je hrišćanin i znali su da on propoveda radosno evanđelje. Napredak, bez obzira u kakvoj situaciji se nalazimo, bez obzira da li si u bolnici, da li si u nekoj teškoj situaciji, bez obzira gde se budemo našli u životu, mi se molimo Bogu da nam Bog da snage da može evanđelje da napreduje. Da svaka situacija bude odskočna daska da ljude usmerimo na Isusa Hrista. I takav je bio apostol Pavle. I zato se hrišćanstvo brzo širilo. Neka nam Bog pomogne u ovim vremenima, kada imamo puno pitanja, šta će se desiti u budućnosti, šta će se desiti sa našim poslom, šta će se desiti u našoj porodici, da koristimo te situacije, da se molimo Bogu u tim situacijama da evanđelje napreduje i da nam da to bude odskočna daska, da drugima jasno govorimo o Bogu, o smislu života. Treba pokažemo učešće u propovedanju evanđelje, da svako se uključi. Moramo da budemo u odbrani evanđeljima. Puno lažnih istina danas je, puno napada na Isusa Hrista i na Sveto pismo. Moramo da budemo napolju i da damo prave odgovore. Moramo da u svakoj situaciji, bez obzira da li je progonstvo, nije progonstvo, pandemija, ne pandemija, da u svakoj situaciji se molimo Bogu da to bude odskočna daska da drugim ljudima govorimo istinu. I četvrti postulat jeste život po evanđelju. Pazite, u 27. stihu kaže apostol Pavle: Samo živite dostojno Hristovog evanđelja. Samo dostojno živite Hristovog evanđelja. Taj život po evanđelju je veoma važna stvar. Ljudi nas neće slušati ako mi ne živimo to. Kao što je rekla, ja mislim, majka Tereza ili neko drugi, svedočite rečima ako je to potrebno. Naš život nekad može više da govori od naših reči, ali naš život je temelj naše kredibiliteta da možemo da govorimo, da pozivamo ljude u naše crkve, da možemo da pozivamo ljude na biblijska proučavanja. To su ta četiri stuba, četiri postulata jedne crkve, jedne hrišćanske organizacije, jednog hrišćanskog života. Svako od nas treba da pokaže učešće. Uključi se, nemoj da gledaš, da samo kritikuješ, nego dođi kod pastora i reci: ovo su moji talenti i darovi, uključite nas. Mi želimo da svi budemo aktivni u propovedanju evanđelja. Druga stvar, odbrana. Uzmimo neke ozbiljne knjige, da se pozabavimo tim pitanjima. Čitajmo Bibliju, da znamo da damo odgovore ljudima koji postavljaju nam pitanja svakoga dana. Treća reč, napredak. Bez obzira gde se nalazili, ako si u bolnici, moli se Bogu da ti Bog da mogućnosti da tamo posvedočiš. Ako si negde drugde, moli se Bogu da to bude napredak evanđelja, da može drugim ljudima da govoriš istinu. I četvrta stvar, život po evanđelju. Mislim da taj život je veoma važna stvar i svako od nas treba da živi taj život. Jer ako ne živimo taj život, i Sveti Duh nam pomaže u tome, možda postoji neke sfere tvog života ili mog života gde Bog mora više da reaguje, da doživimo tu transformaciju i promenu, da možemo da živimo dostojno te poruke tog evanđelja. Neka nam Bog pomogne za ove četiri reči, ponovit ćeš ih jedan put, nadam se da nisam dosadan. Učešće, svi da se uključimo, odbrana, izađemo napolje, odgovaramo, recimo ljudima da Biblija ima odgovore na sva pitanja, napredak, bez obzira gde se nalazili, koristimo svaki moment, svaku situaciju. Ako si student na fakultetu, ako radiš na poslu, svugde govori evanđelje. I četvrta stvar, naš život po evanđelju. To je veoma, veoma važna stvar. Neka nam Bog pomogne u svemu tome, da imamo svi ta četiri postulate, ta četiri temelja. I sada bih htio na kraju da se pomolim za sve nas u ovim vremenima. Pognimo naše glave i molimo se. Nebeski Oče, hvala ti za ovako inspirativne primere kao što je bio apostol Pavle. Hvala ti Bože za njegov primer, što je on imao snage da hrabri ljude, čak i zatvora, ljude, hrišćane koji su bili na slobodi. Molimo te Bože za svakog od nas, za svaku našu crkvu, za sve nas da pokažemo učešće, da se svi uključimo, da budemo jaki u odbrani evanđelja, da čitamo i ulažemo naše vreme čitajući Sveto pismo i dobre hrišćanske knjige.
Molimo te, Bože, takođe, da u svakoj situaciji nam daš mogućnosti da posvedočimo. I četvrta stvar, Bože, molimo te da naš život, obasjaj nam delove našeg života u kojima je potrebna promena. I daj nam silu Tvoga Svetoga Duha da nas Ti, Bože, menjaš i da nas transformišeš da budemo nalik Tvom Sinu Isusu Hristu. Molimo Te, Bože, za Srbiju, molimo Te za naše vladare, molimo Te, Bože, za naše lidere, molimo Te za medicinske radnike, molimo Te, Bože, za bolesne, molimo Te za porodice, molimo, Bože, za svako ko je uplašen po pitanju posla i neizvesne budućnosti, molimo Te, Bože, da se ova situacija reši u svetu i da kroz ovu situaciju naučimo mnoge stvari i mnoge usmerimo ka izvoru toj žive nade, a to je Isus Hristos. Hvala Ti na toj privilegiji da možemo mi da budemo deo ove aktivnosti, deo ove misije koje traje već 2000 godina. I hvala Ti, Isuse Hriste, što si nas izabrao i oprostio nam grehe i dao nam večni život i promenio naše živote da možemo da Ti služimo na Tvoju slavu. Molimo se sve ovo u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin.